Evo! Hej, uhvati ovo! Niko ne želi da se igra sa mnom jer sam siromašan. Pogledajte ove rupe. Hvatam! Au! Možda će ova deca htjeti da se igraju. Evo, sada ću da bacim jače. Hej, mogu li da se igram sa vama? Ha? Da se igraš sa nama? Nema šanse. Ne, nema šanse. Nećeš se igrati sa nama. Ha, uopšte niste fini. Papa. Baš me briga. Hajde, probaj da uhvatiš ovo. Hej, ne bacaj tako jako. Hej, mogu da bacam jako koliko želim. Hej, lopta dece. Možda ako im vratim loptu, pustit će me da se igram. Idemo. Hej, pronašla sam vašu loptu. Mogu li sad da se igram? Ne, nikada nećeš moći da se igraš sa nama. Zašto? Zato što si siromašan. Pogledaj svoju odeću. Oh, no! Bezobrazni ste. Niko ne želi da se igra sa mnom zato što sam siromašan. Šta da radim? Imam ideju! Prodavat ću sladole da bi zaradio novac. Prodajem sladoled! Prodajem sladoled! Sladoled! Ha? Sladoled? Ja želim sladoled! Obožavam sladoled! Hej, mogu li da uzmem sladoled od tebe? Da, naravno, koji želiš? Može ovaj. Okej, hvala. Hvala. Moj prvi zarađen novac. Tako je vrućina danas, kako mi se jede sladoled. Prodajem sladoled, najbolji na svetu. Hej, ko je to? Zdravo, želim da kupim sladoled. Mogu li da ga kupim? Da, naravno, koji želiš? Ljubičasti. Okej, izvoli. Hvala. Izvoli. Hvala. Ćao, ćao. Prijetan dan. Takođe. Prodajem sladoled. Prodajem sladoled. Ej, ja hoću sladoled. Koji želite? Može ovaj. Okej, izvolite. Hvala, izvolim. O moj Bože, 2000 dinara. Sačuvat ću to. Evo ga. Prodajem sladoled. Wow, pogledajte koliko novca sam zaradio. Tako sam srećan. Sada ću da kupim novu majicu, novi auto i sve ostalo. O moj Bože, tako sam srećan što moj posao radi. Ovo je tako dosadno. Neću više. Da, baš je dosadno. Gde ćemo dalje? Hajde da pronađemo novu žrtvu. Da, naša nova žrtva. Da, naša sledeća žrtva. Prodajem odeću, prelepu odeću. Pogledajte sve ove boje. Plava, bela, zelena. I takođe imam lepe cipele. Mogao bi da kupim odeću. Zdravo, gospodine, mogu li vam pomoći? Da. Šta biste želeli odavde? Ovo? Naravno. Okej, prvo mi plati. Sada ću ti doneti pantalone. Okej, evo i. Odlično mi stoji. Izgleda ti jako lepo. A sada ću da kupim auto. Ćao, ćao. Vidiš onu devojku? Da. Idemo. Hej, vidiš li balone sa vodom? Wow. Uzela sam dovoljno. Ovo će biti zabavno. Evo ti ovo. Evo ti. Prestani!
Pustite me! Ovo izgleda kao fina prodavnica. Hej, dobrodošli u najbolji salon automobila. Autotrezor. Kako mogu pomoći? Želeo bih auto. Pa šta mislite o ovom Lamborghiniju? To je odličan auto. Ne, da još imate? Okej, okej, imamo još. Šta mislite o ovome? Rolls Royce. Super luksuzno. Nema veze, šta mislite o ovom plavom Bentleyu? Izgleda super cool. Izgleda cool, ali ne. Okej, imamo jako puno automobila, ali imam specijalnu ponudu samo za tebe. Imam ovaj Rolls Royce, fenomenalan auto. Sviđa mi se ovaj auto, uzet ću ga. Imamo dogovor. Imamo dogovor. Izvoli. Pa uđite, uđite u svoj novi Rolls Royce. Baš je udoban ovde. Ovo je najbolji auto ikad. Pa izvolite i uživajte. Ćao. Možemo li se igrati sa tobom? Žao nam je. Molim te. Ne, vi ste sileđije. To znači da ne možete da uđete u ovaj Rolls Royce. Odlazite. Ćao. Ti si kriva. Ne, ti si kriva. Potražimo novu žicu. Ako želite još ovakvih videa, pogledajte ovaj, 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 ovaj i ovaj. Sve ih pogledajte. Možete sve da ih pogledate ako želite. Rešio sam problem.